izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ja sam cvetak, čudan cvetak, ja sam cvetak za nove. Osjećam se kao u haremu. A kako izgleda kada je Halid ljubomoran pošto ti je žena prelepotica? Volim da sve štima. Kao trojice muževa, koga si najviše volela? I ti si se ovako ja nasmijala. I rekla si, drugog. Živi bajdan, pogrešan korak, da laše odem od tebe. U moći! U moći ću ga! Nepoznati druže moj, budi dobar prema njoj, mada više nisam s njom. Kaže, da li je tačno da si ti otkrila nedavno kako si dečka uhvatila u prevari? Jesam. Jesi? I plakala sam bukvalno dok nisam stigla na nastup. I uspela da odradiš nastup? Da, uspela sam, da, bez suze, bez ičega. Moram da ti kažem, i neću da se lažem. Ceca Show. Svakog petka od 22, samo na Blic televiziji.